jel ti misliš, Lepojko, da postoji lice koje Stana Čeletović ne pamti, a? Mila Galić. Drugarica Katarina Ilić, one što hoće meni da otme muža. Šta vi u stvari hoćete od mene? Da svedočiš na sudu. Šta da svedočim? Treba da kažeš da si Katarinu Ilić i moga muža zatekla na gomili. A ne. Nemoguće. Nju ću da tužim, a od njega da se razvodim ne pada mi na pamet. Nego imaš li ti nekog normalnog inspektora koji će da preuzme slučaj od te Manite i da sve reši kako Bog zapoveda? Imam. Njenog muža. Zajebaš. Ne. On je odličan tip. Ove tvoje će sada pustiti. Nema razloga za toliku farsu. A ovaj mali, što je vozio kombi. Da. Njega ćemo ostaviti u pritvoru. Njega ćemo morati po posebnoj proceduri. Pa dobro, to je u redu. Njemu može pomoći samo ako nađemo neki opipljiviji dokaz. Naći ću. Stvarno mi je jako žao zbog Nade. Šta je se desilo? Ovo juče što je izgubila bebu. Pala je iz neke stepenice. Stvarno strašno. Ovo je izgubio bebu. Što me bre lažeš, bre? Šta lažeš, bre? Mi pričaš, bre, takve gluposti. Evo, pevaš, bre! U ovoj situaciji ja bih vam savjetovala da je vodite kuću što pre. Najbolje će se oporaviti u krugu najbližih. Možda i danas. Ne. Danas ne. Zašto? Danas to nije moguće. Kako? Zašto? Pa juče ste svi bili tu. Sestra i njen dečko. Čujem da ima i brata i još neki ljudi koji zajedno sa njom žive u kući. Svi su... Šta? Virus? Svi su uhapšeni. Molim? Si čuo za Debeljka? Čuo sam da je uhapšen. Neko nam namešta za drogu. Kome bi? Svima nama i firmi. Šta, kao neka mafija? Mafija. Šta ćemo da radimo? Borit ćemo se. Znači, zato su nas pokupili? Čudi me da nisu Keu davali. A što ne znači da neće i nju? Svi su uhapšeni. Koji svi? Pa Debeljka su uhapsili dok je vozio kombi. Šta je, prošao na crveno, šta? Ne. Nego imao drogu u kombi. Prevozio je drogu kombijem Can Holdinga. Kakav skandal jebote, pa i treba da bude uhapšen. Pa šta lupaš? Kako možeš tako nešto da kažeš, znaš da on to nikad ne bi uradio? Kako bih ja to znao? Slobodno idite. Vaši su u hodniku, čekaju vas. I oni su slobodni. Hvala vam puno. Molim. Ko ih je pustio? Ja. Ti? Skinuta si sa slučaja. Ja skinuta? Ovo je sada moj slučaj. Tebe mlitavog stavili na ovaj slučaj? Mene. Pa da mi da vidim tog idiota koji je tebe stavio na ovaj slučaj. Idi onda do direktora policije. Pa da gledaj koliko hoćeš. Nije li ima vesti o našima? Ništa. Niko se ne javlja kao da su zemlju propali. Dobro. Onda ću ja posle da odem u policiju da se raspitam. Nećeš. Ti ćeš da sediš tu. Neću da se izlažeš nikakvom riziku, čuješ? Kakvom bre riziku? Neću da neko pomisli da imaš ti veze neke s tim. Sad treba da se potrudiš da policija dođe do Brunera. To bih ostavio za malo kasnije. Kad kasnije? Kad se završi dokapitalizacija ove rage pred bankrotom. Treba da upumpamo malo sveže love kako bi ti dobila puno, ne praznu vreću onoga što ti je obećano predbračnim ugovorom. Hoće li se to ikada dogoditi? Hoće brže nego što možeš i da zamisliš. Mnogo brže. Dušo moja, od pamuka zatkana ljubavi moja jedina, došla tebi tvoja pančeta. Ti znaš da meni ne moraš ništa da kažeš, zato što ja sve znam. Ja sam isto to prošla, isto to ljubav. Samo nas dve znamo kako je to teško.
piše romane. Kažu da život nije fair, ponekad pogodi, al često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom, jer zvezda svemira. Igra sudbine, kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci. Svoje sudbine. Znate koliko sam maštala, koliko sam zamišljala. Kad sam odlučila da ću da rodim, ja sam svakog trena mislila na bebu. Hiljadu stvari sam zamislila, doživela, osetila. I nijednu od njih nemoj da zaboraviš. Zato što će ti opet trebati ti hiljadu stvari za neko predivno biće koje jedva čeka da mu baš ti budeš mama. Tako brižno i nesavršeno. Tako puna krivice i dobrote. Tako stroga prema sebi i blagorodna prema svima. Ja sam kriva. Od duša. Pa da sam za svaku svoju krivicu govorila da sam kriva. I da sam sama sebe za svaku kažnjavala. Zatvorili bi sve zatvore i otpustili sve dželate. Samo da ja sama nad sobom izvršim sve kazne. Ej, pa nisi ti ništa kriva. Pa ti nisi ništa namerno uradila da bi nekom naudila. Svako može da se desi. Plači, ljubavi, plači. Valja se, to isplači se. Jedan je da sam plakala svaki put kad sam glumila jačinu. Ne bi se ovako nadula od tona emocija koje sam progutala u sebe. Pa ti sad vidi ako hoćeš da budeš kao ja, a ti gutaj u sebi. Pa posle nećeš imati šta da obučeš. E, tako. E, misija uspela. Sad kad sam te nasmela, nemoj uopšte da izlaziš iz tog boda. Šta je? Jeste tako kaže? Ne. Ne. Moda. Moda. E, pa to sam i rekla. Dođi. Dođi. A dođi tu. U srce moje. E, za to služi porodica. Da bude čvrst zagrlje kad svi hoće da je pocepaju. Sad nije trenutak, ali ja moram. A kako je Debeljko?
Debeljko je istražen u zatvoru. Ja sam sigurna da on nije kriv. Ma, svi smo sigurni, gospođo. Pa zašto onda još uvijek u zatvoru? Pa, to je sad jedna procedura, mora da se dokaže njegova nevinost. Moramo da podnesemo bar nekakav dokaz, razumete? I šta ćemo sad uradimo? Ne brinite, to ću ja da završim. Hoću te zamolim još nešto. Kažite. Molim te, nađimo najboljeg advokata. Mi ćemo to, naravno, da platimo. Dobro. Ja brine me, Mila, ona je tako divna i ponosna devojka. Da to ne shvati kao da im dajemo neku milostinju. A neće tako shvatiti, ja ću sa njom da razgovaram. Užasno sam anksiozna. Osjećam takav neki nemir. Uopšte ne mogu da se opustim. Polako, opustit ćete se kad pronađemo onoga ko nam je sve ovo namestio. Opustit ću se tek kad taj neko bude bio uhapšen i osuđen. Pa to je dug put. Pa onda kreni peške, profesore. Dobro, shvatio sam kritiku, gospođo. Imam još nešto što moram da ti kažem, ali to ti se neće svidjeti. Ma, kažete, preživjet ću. Višnja je sve saznala. Kako je saznala? Pa čula me kako pričam s tobom. Dobro, koliko smo puta rekli da moramo non-stop da vodimo računa o merama opreza? Znam, ali ja nisam bezbednosna agencija. Ja ne znam, eto, omaklo mi se. Da. Još ako je Lila sazna, gotovo. Neće Višnje. Mislim, nije ona takva. Pa man, pomislim da imam samo jedan problem, ali se pojave sve tri. Sva tri. Zdravo, Bruneru. Čašu šampanjca, molim vas. Donka, nešto si mi vesela večeras? Pa gledala sam vesti, pa sam se oraspoložila. A šta te je to tako uveselilo? Pa ovaj skandal sa drogom, koji su prevozili kombijem Can Holdinga. A šta je u tome tačno to što te oraspoložilo? Izvolite. Hvala. Mogu da zamislim kako je Ada poludela kad je videla. Sinoć je skinut oreol svetice sa nje. Živeli. I tebi je to sasvim dovoljno. Pa nije mi dovoljno, ali mi je dušu razgalilo. Da. Vidim da si se opredelila da starost dočekaš razgaljene duše. U kartonskoj kutiji, na ulici. Kakve su to insinuacije? Čak i da uzmeš sve Adi. Ako pukne Can Holding, sve od nule i dalje će biti nula. Što u tvom konkretnom slučaju znači prosjački štap. Bruneru, sigurna sam da me nisi pozvao ovde da bi mi držao besplatno predavanje o životu. Ne brini, nije besplatno. Naći ću načina da ti naplatim. Sa kamatom. Dobro, slušam. Trebaće nam onaj tvoj sudija. On je za mene mrtav. Ali za našu zajedničku stvar nije. Pa šta da oživljavam mrtvaca kojeg sam otpisala? Meni je potpuno svejedno šta ćeš ti da radiš sa njim. Ti ćeš, neću ja. I uopšte me ne interesuje da li će vaš susret da bude lep ili ružan, prijatan ili neprijatan, ogavan ili odvratan. Mene interesuje samo rezultat. Kakav rezultat? Potrebno je da malo pogura našu priču. U pravosudnom smislu. Čuo sam da je izašao iz bolnice i da je već počeo da radi. Pa ne znam ništa o njemu. Saznaj! A ovo mora da bude gotovo do kraja nedelje. Šta je ovo? To je nešto što ti sigurno ne razumeš. Ali on će razumeti. Samo mu reci da mi se žuri
i da nestrpljivo čekam da ti papiri budu ponovo u mojim rukama. Sad, ko živa, ko mrtav. Pa zar ja iz vesti treba da saznam da je neki kriminalac vozio kombi Can Holdinga pun droge? I da su svi akteri, tako su rekli, bili saslušavani u policiji. I da je policija na tragu međunarodne kriminalne grupe droge. I ti si znala, ništa mi nisi rekla. Pa ja sam mogla da se sručim pored stola da me više niko nikada ne nađe. A što da vas ne nađe? Pa ja vas tražim svaki put kad ste više od jednog dana ljuti na nas, pa nam ne dolazite ovde. Mala, ja se stvarno pitam, odakle mi to da tebe ovde zapošljavam? Sad se to tek pitam, ali bolje ikad nego nikad. A ti govori, jesi li znala? Jesam. Nije. Aha, niste usaglasile izjave. Ti si znala, a ova mala uštva te brani. Da, znala sam. Ali pošto to nema nikakve veze sa našom firmom, nisam našla za shodno da treba tebe da o tome obavesti. Šta ti ima da nalaziš za shodno da li je to meni bitno od obaveštenja ili nije? Ti meni treba sve da kažeš, a ja ću da odredim da li mi je bitno ili ne. Dobro. Ako tako ti želiš. Želim. Na samom otvaranju poslovnog dana Njujorške berze, industrijski indeks Dow Jones pao je za 2,64% na 28 poena. Šta lupaš? Jel ti ovo bitno? Pa ne znam. Nisam razumela ni jednu jedinu reč. Pa morat ćeš da mi kažeš. Pošto si malo pre rekla da ćeš ti sama odlučiti šta ti je bitno, a šta ne od onoga što ti ja kažem. Ti se meni podsmevaš. Ne, dovodim te u red. I prestani da čeprkaš tamo gde ne treba da se čeprka. Kako možeš tako da mi kažeš? A da vam skuvam jedan čaj. Neću čaj. Neću čaj. Ne možeš ti meni da ne kažeš za tu drogu. Ko zna šta sve još može da iskrsne? Samo još fali da nam policija bane u kuću i da nas pohapsi kao mafijašku porodicu. A već su bili. Molim? Ćao svima. Zdravo, sine. Ćao. Joj, a te kad sam danas preživao u policiju ima da živim 100 godina. Šta? Gde si, bre, stres? Jel treba pomoć? A, ne, ne, sam ću. Uf. Ajde malo da predahnemo. Da bog, da ko dušmanski bunker da su razvaljivali. Manijaci, perverznjaci, izmešali mi gaće i bruskaltere. Tri života da imam, ne bi mi bilo dovoljno da razmircim koliko se sve upleo. Dobro, ne moraš sada zalaziš u detalje. A šta tebi smetaju detalje? Au, što si mi ti kao fin, šta ti gaće ni ne nosiš, jel? Mada kad te malo bolje pogledam, ni bruskalter ti ne bi bio viška. Eto. Sve je u redu. Udri po Ivanu, to je znak da joj ništa ne fali. Molim te, izvini, nervozna sam. Izvini, a? I ja sam jako nervozna. Ne znam na koga pre da mislim, na Nadu ili na Debeljka. Rekao sam ti da ću se ja pobrinuti za Debeljka. A i učinit ću sve što mogu da ga izvučem iz zatvora. Tako je, sine, treba da se pobrineš. Mi ovdje smo rod rođeni i treba da se borimo jedni za drugi. A znam, ali... Nada ima strahinju, a Debeljko je sam.
Mislim, tako. Nema devojku, pa... I to mi je jako tužno. Pa najbolje da još ima i devojku. Pa još jedno da pati za njim. Pa je malo nas ovde što precrkao smo od brige? Dobro, dobro, smiri se. Nervozna sam. Sedi malo da popričamo. Reći šta je bilo. Ubeđena sam da Milin brat nema veze sa onom drogom koja je pronađena u kombiju. Naravno da ne, pa ja sam još ubeđeniji, znam čoveka. A tolike godine smo živjeli zajedno. Moraš malo više da se uključiš u dešavanje u firmi. Kako da sam? Uključen sam? Nedovoljno. Moraš u svakom trenutku da znaš šta se dešava u svakom kutku firme. Pa trudim se, mamo. Pa jesi video ovo večeras? Jedva su dočekali da kažu nešto loše o Khan Holdingu. Ma, budale. A pusti to budale. Nije niko tu budala. To je samo neko mnogo proračunat. Kako to misliš? Neko se ozbiljno ustremio na nas da nam nanese veliku štetu. To i Aleksa isto kaže. A pričao si sa njim? Pa danas, kad su nas priveli. Poveži se malo sa njim i... Probajte da zajedno zaštitite firmu. To ću ja da vidim s Matijom. Mislim, on vuče konce firme. Dobro, kako ti hoćeš. Ali reći ću ti jednu stvar. Od danas, pa za ubuduće. Drži oči širom otvorene. Mama, nemoj da brineš, znam šta radim. I obaveštavaj me o bitnim stvarima. Čekaj, zar ti nisi rekla da nećeš da mešaš u biznis? Ovo su vanredne okolnosti, a biznis me ne interesuje. Jedino hoću da zaštitim porodicu. Porodica je najbitnija. Šta si sve čula, pričaj mi. Kažu da je policija upala i kod Ade u kuću. Da li je moguće? Naravno da je moguće kad se desilo. Pa koliko ti je pouzdan taj izvor? 100%. Ja sam sigurna da je Sofija upetljena u tu priču sa drogom. Uopšte me ne bi čudilo. Da mi svakako to malo proturimo kroz medije, a? Da zabiberim onoj gaduri? Na to sam uvek spremna. Opa, evo je i naša narkokreatorka. A tebe nisu hapsili zbog droge? Ma šta lupetate vas? Šta pričate gluposti? Kakva droga? Šta je vam? Pa naša firma nema nikakve veze sa tim. E, vi stvarno možete da zamislite Adu kao mafijašicu. E, meni već smešno. Ada mafija. Mada, kad malo bolje razmislim, imala je ona takvih manira i momenata u životu. Da, da. Posebno kada je harala sa onim Vukašinom. Pa njih dvoje su bili kao neka, kako da kažem, dvočlana banda. Pa meni bi se ledila krv u žilama kada bi ih videla. Ozbiljno. Znate tog Vukašina? Vukašin, onaj mutan tip. Znate o kome pričam? Vukašin. On, pa ja kad ga vidim, ja mislim da će on kosti da mi polomi. Pa on kao da su ga u vrtiću, a u jaslicama još regrutovali za italijansku mafiju. Eto takav je. Pa znate Vukašina, onaj mračnjak mračnije. Znate o kome pričam? Reci reč i bit ćeš mrtva. Ko ste vi? Dželat sa Hojda. Čuti. Vrisak ni slučajno. Uđi unutra. Da, da, sećam ga se nešto kao kroz maglu. E, tu sam te čekala. Kako sam te navukla na tanak led. Kao kroz maglu. Ona ga se seća kao kroz maglu. Ma nemoj, molim te. Pozvao sam te da ti kažem nešto. Recite, profesore, slušam vas. Brat ti je uhapšen. A dobro, to nije ni prvi, ni poslednji put. Ali verujte, to se mene ne tiče. Upleo se u neku mnogo veliku stvar.
To je njegov problem. Mogao bi biti i naš. Kako to mislite naš? Pozvan je da bude svedok saradnik u razotkrivanju jedne velike kriminalne grupe. Dakle, mafije? Da. Dobro, kakve to veze ima sa nama? Može da ima. Jer zaštićen svedok u toku istrage može da prebaci krivicu na nekog ko uopšte nije kriv. Na koga? Na tebe, mene, preko mene, na cijelu porodicu Kanački. A čisti smo kao suza. Dobro, on jeste lud i pokvaren, ali nije... Kad je nekome glava u pitanju, taj može da se pretvori u sve ono što nikad nije bio. Kamo li taj tvoj brat kriminalac i probi se da izvini ništa lično? I šta mislite da ja sad uradim? Moraš da razgovaraš sa njim. Ali ja stvarno ne želim da ga vidim. To meni potpuno odgovara. Kako to mislite? Pa razgovarat ćeš sa njim vezanih očiju. Jer meni nije ni potrebno da ti njega vidiš, nego da on tebe čuje. Kao ja sad što sam razgovarao sa tobom. Nisam te video, ali si ti sve čuo. Pa kao da ja ne znam da te on lično torpedovao sa televizije onda kada si smestila onu porno aferu lažnom Adinom sinu. Sve ja znam. Nije se rodio taj koji je uspeo da prevari Dijanu Erski, draga moja. Nešto si se ti istripovala. Ja sam sve nesporazume izgladila sa Adom. Ma nemoj, molim te. Ja. A ti? Šta se ti smeškaš? Te je bilo bolje da se malo zabrineš oko te droge. Ja? Šta ja imam s tim? Si normalna? Napusti ti mene te priče da li sam ja normalna. A to šta ti imaš sa tim ili šta ti sa tim nemaš, pa ti ćeš o tome da trtljaš na sudu. Ceo grad zna kako svako malo ulećeš u krevet kod onog Matije. Samo meni nije jasna jedna stvar, znaš. E, kada ulećeš, kako se nikad ne sudariš sa onom Sofijom koji iz tog kreveta ne izleće? Kako se nigde niste sudarile, to mi nije jasno. Sve ja znam, sve vidim, sve motrim i sve svima kažem u lice. Ni po babi, ni po dedovima. Jesi to tako kaženo, po babi, ni po dedovima? Tako ništa. Opa, maco, a? Pusti je, vidiš da nema veze s mozgom. A ti to nešto o mom mozgu, jeli? Pa moj mozak je, draga moja, veličine slonovske glave, samo što je lepo upakovan. To je mozak jednog genija. Kako ćemo da kažemo Nadi za te Beljka? Za Nadu nemojte da brinete. Ona je moja briga. Ja sam nju skoro pa rešila. Kako to? A kako si rešila? Znaš, danas kad smo bile u bolnici, kad sam ti rekla da izađeš, da nas ostaviš nasamo. Da, pa? E. Ja sam joj tada rekla... Šta? Da imam rak. Šta? Kako misliš imaš rak? Jesi li ti to krila od nas? Pančeta? Hajde, reci nam o čemu se radi. Sigurno postoji neki način da se nešto učini. Nećemo dozvoliti da ti se bilo šta desi. Jeste vi normalni? Vi stvarno mislite da ja imam rak? Pa sad si rekla. Gospode Bože, ja kad sledeći put budem govorila, morat ću simultano da ispisujem značenje mojih reči. Pa jesi li bolesna ili nisi? Pa naravno da nisam. Što bi bila bolesna? Vidiš da mogu konju rep da iščupam. Znači, slagala si. Jesam, ali samo Nadu. Vas nisam da vas ne bi dodatno traumirala. A Nada može da se traumira. Je li ovo realno? Da li si ti normalna? Pa kako možeš tako da se zajebavaš? Slagala si devojku koja je tek izgubila bebu da imaš rak. Pa misliš da ovaj svet postoji samo da bi se ti zajebavala? Dobro, ali ste vi glupi. Za sve pare koje nemate. Ja ne mogu da verem. Kako si mogla to da uradiš? Aj sad zavežite i slušajte šta ću da vam kažem. Dileje neobrazovane. Znam da voliš mandarinu. Ne mogu.
I jednu zbog njega. Samo želim da idem kući što pre. Rekli su sutra. Samo hoću da budem sa Pančetom. Sa Pančetom? Da. Pa dobro. Pićeš. Debeljko se javlja. Kaže Mila da je otišao na put. Nije. Nije se javljao. Rekli su da mu se pokvario telefon. To tako ne liči na njega. I ranije mu se kvario telefon, ali se snalazio da se javi. Ne znam. Možda se javio Mili ili nekom u firmi. Mogu da se raspitam pa da ti javim. Strahinja? Hoćeš ti mene i dalje voliti sad kad nema više? Ne. Zauvek ću te voliti. Ali opet imamo bebu. Zaista mislite da ja ne znam šta radim? Ovo je plan. Kakav plan? Plan Nadinog izlečenja zbog užasa koji joj se desio. E, ako je ovo plan? Slušaj, mala. A šta ti znaš o depresiji posle spontanog pobačaja? Kako bih mogla bilo šta da znam o tome? E, pa vidiš. Onda pusti nekoga ko zna o tome nešto. Hajde, govori već jednom. Pa ja bih govorila kad vi ne biste ko šakali kidisali na mene. Ajde, izvini, ajde, nastavi. Nada će nam upasti u depresiju. Izješće je osjećaj krivice. Nikada sebi neće oprostiti zbog ovoga što se desilo. Zato sam ja htela da tu njenu bol prebacim sa bebe na sebe. Da joj skrene misli na nešto drugo. Ona i ja imamo neki poseban odnos. Koliko ja nju volim, toliko voli i ona mene. Dobro, ja uvek volim malo više, ali to je prosto tako. Zato sam joj rekla da imam rak. Da joj skrenem pažnju na sebe. Jer to što se njoj desilo, ja to, nažalost, najbolje znam. To ume ženu da razori. A ja ne dam da nju išta razori. Da ne bi tugovala zbog onoga što ne može da popravi, neka se bavi onome zašto još uvek ima šanse. Kako misliš još uvek? Pa pošto sam je slagala da imam rak, sigurno neću umreti. I ona će se brinuti o meni, kojoj može da pomogne, umjesto da se kida zbog onoga što je otišlo u nepovrat. Eto. I? Je li Pančeta i dalje luda? Šta ako ona sazna? Pa
Pa vi joj nećete reći, a neću ni ja. Ako sazna, pa, nek se ljuti na mene. Ja ću joj reći da vi ništa niste znali. A na mene nek se ljuti koliko hoće. Kad dođemo do toga da se naljuti na mene, mi smo na konju. Ona će tada već biti dobro. Pa posle mogu ponovo da prave bebu. Da, ali ona verovatno više neće moći da ima dece. Pomeri se s mesta. Tako je rekla doktorka. Evo zna, Strahinja. On zna. Ako je zbog toga ostavi, bolje da ne zna šta ću mu raditi. Dakle, meni je veoma važno da se dokaže da vozač kombija Debeljko nije upleten u tu svinjariju. Krenut ćemo tragom kombija. Mogli biste se možda nasmešiti? Zašto? Pa ova dama ispred da uporno pokušava da vas fotografiše. Zdravo. Šta je bilo? Dobar dan. Što ste smrknuti? Je li nešto u vezi sa Nadom? Kreiraš za ovu novu ministarku, Mileju Tankosić. Nema te kasirke koja je od kase došla do ministarske fotelje, a da pre toga nije prošla kroz šake Dijanerski. Ona je bila kasirka. Ne mogu da verujem. Ne, nego je bila akademik. Ja spadam u grupu lekara koje rigidnije gledaju na neke medicinske aspekte. Tačnije, oprezna sam u davanju prognoza. Sad, posle svega ovoga, to znači da više nikad neću moći da imam dete. Strahinja ima nešto da vam kaže. Jo, kad ovako teatralno najaviš, sva se preseče. Šta je bilo? Nimalo mi nije svejedno da vam ovo kažem, ali rešio sam da se suočim sa svim demonima prošlosti. Ja sam inspektor Dželetović, zovu me Cole. Bojan Galić, zovu me Debeljko. Znam. Ja sam novi inspektor na ovom slučaju. I zanima me istina. Samo istina. Pa i mene zanima istina, ali ja stvarno nemam veze s onim što su mi našli. To svi kažu. Pa ozbiljno vam kažem, verujte mi, ja drogu nisam vidio nikad u životu. Ja ne znam kako Bojan, to izgleda. Bojan, to Bojan, ni gram, ni... Debeljko! Ne kažeš. To ne mogu. Dobro. Onda će te saslušavati policija, pa ćeš njima sve ispričati. Ako ti je tako lakše. Ja sam htjela da te toga poštedim. Ne bi mi verovala čak i kad bih ti rekao. Ko ti je rekao?